Da mi vodimo odavde posao i u Crnoj Gori. Dole je znači veliki broj projekata u kojima smo takođe učestvovali, od saobraćajne infrastrukture, koja je vrlo aktivna, znači izgradnja autoputa Bar Boljare, gde smo znači učestvovali u prvoj fazi obezbeđenja, do znači izgradnje znači velikih hotelskih kompleksa. Trenutno znači projekat na kome radimo je projekat Porto Novi, luksuzno opremljenih vila, gde isporučujemo znači kompletnu priču što se tiče energetike i onih prethodnih četiri. Po Gartneru je proglašen za najbolji softver u svetu, tako da smo vrlo ponosni na to da proizvod koji se pravi u Srbiji ima takav rating u svetskim razmerama. Moram da napomenem da deo kompanije koji je u Novom Sadu, u Schneiderovom svetu, koji, da kažemo, ovaj samo podatak da su kolege iz Novog Sada u ovoj godini imaju 50% više posla, gde su znači projekti ovaj, na kojima su oni radili i involvirani znači, i u prethodnom periodu, a i ovom tu sliku zašto je energija važna i na koji način je treba racionalno ovaj, koristiti.